Mama, o majko jedina, zašto si me rodila? Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan klip Game Center, ja sam Olivolf Gaming i danas za vas ćemo da otpakujemo Trust Mićo. Ovaj ćemo otpakirati crni, ovo ćemo nešto malo spomenuti kasnije, tako da Johnny uzimaj Što se tiče montaže, mnogo jednostavnije od Kinder jajeta. Pobedili smo. I da pogledamo šta proizvođač kaže na kutiji samog proizvoda. Visoke performanse ovog mikrofona koji se povezuje preko 3,5 mm jacka, da kažem stereo jack, ili još bolja varijanta jer dobijate unutra i USB adapter koji ima ulaz i za taj mikrofon, a možete i na slušalice koje su također na 3,5 mm jack da ubacite unutra, onda dobijate digitalni prenos zvuka što je najbolje moguće od ponuđenog. Kabel je dužine 1,8 metara i uz ovaj mikrofon dobijate i ovaj tripod, to je stalak, koji jeste, kažem, pomanji, ali poprilično stabilan. Ništa se ne klati, za te potrebe i za njegovu težinu sasvim zadovoljavajuće. Jednostavno može brzo da se skloni. Imate naravno i mogućnost podešavanja nagiba mikrofona, mada mislim da bi trebalo da stoji ovako frontalno ka vama, kako smo i prethodno pokazali, i to je to. Ono što bih htjeli da napomenemo kod samog materijala ovog mikrofona je da je blago gumirana ova plastika, tako da jednostavno ni ne ostaju otisci prstiju, što je sasvim ok kod bilo koje tehnikalije, ne biste voljeli baš da ostaju muzge, a ovaj materijal fino rešava i tu problematiku. Ajde da uradimo na brzinu mikrofon test ovog Miće. Niđo, gasi muziku, ali kompletno. Znači, hoću najbolje da snimim ovaj mikrofon test. Kao i uvek do sada nismo koristili nikakve dodatne efekte, nema reverba, nema delaya, nema ničega. Znači, suv mikrofon test da možete da vidite. Sad još vašim podešavanjem u raznim programima možete vi dodatno da modifikujete, ali mislim da je i ovako suv zvuk sasvim dobro. Kao i uvek, iza nas se nalaze kolege koji rade svoje poslove, pričaju na telefon, duvaju kompresorom i to sve, tako da, mislim, ništa od toga se ne čuje, znači ne hvata preterano daleko, možete biti mirni, znači samo da stojite frontalno ispred njega. Ljudi, to bi bilo to. Nadamo se da vam se dopao ovaj video i mikrofon test. Cenimo da je ovo jedan od best buy opcija, da kažemo, za neki low ili mid budget segment. To je to. Molim vas da lajkujete ovaj video, da se subscribe-ujete na naš kanal ako već niste s nama bilo. Ovo i mnogo toga još drugog možete pogledati na našem sajtu www.gamecenter.rs ili možete i doći lično kod nas u našu prodavnicu Danila Kiša 14 u Novom Sadu i Žička 20 u Beogradu. Ćao, čao!